Rekao sam svako ima svoju himnu, naravno Mujo Hrvečić ima svoju, Serdarević i svoju, pa ćemo vidjeti posle ovoga svega šta će se desiti Serdareviću, ko će pobjediti, naravno, neka bude, naravno, nije to do mene, bit će još. Ili smo i najdraži, naravno. Ja što hoću da ga naravno, ali ne znam da ga Ide Zlatonja, eno Muje Hrvačića, pozdravimo publiku iz Serdareviće! Tako je Mujo, Mujo! Eno Muje Dinane, ajde Mujo, pozdravite se zove Dinane! Ajde neka te publika vidi, ipak zaslužujete vi to! Neka mi koji odluče, jel publiko tako, ko je bolji, ko je jači! Oni se gledaju, promatraju! Sad vidio da neće borbe, upatno se ne upatno. Ovako on hoda, može ih reći. Ovako on hoda, itamo. Armini, dođi do mene! Treba čovje ovamo, kjera, da će pomoći. Ili mi pošalje poruku? Ajde, bude! Ako me čuje Bijeđa, neka dođe do mene. A ja sam Elmir, ja sam Elmir, sam ušterija, redovno. Hehe, voli ljudi moji. Ništa još nije. A nema veze. Znaš da onaj Garči ovako i tamo hodi. Ovako su Gusova čura da natjera, ali onaj njih izgled onaj neće probuditi. Garči je obično hoda. Evo Nadir je rekao, Mujo, Mujo, Mujo sa svoj zlada, idemo još jedna borba, kaže Nadir, neće biti, pardon, Armin kaže da još jedna borba, Armin kaže Salaj sa svojim medaljom, braća Andrić sa svojim rogešom, braća Andrić sa svojim rogešom, ja Mir Krasalević sa svojim medaljom, vidi još jedna borba, za kravu, za karamuje. Javno reći da zna za kravu. Mir sa 50 eurića, Elambrila, Pala, živ, bio. Djevade, hoći ti 50 eura da po dobro spornije sve za karamuje. Za krave, za kravu da ne se kupi. Samo neke od Mirsi. Samo neke od Mirsi. Samo neke od Mirsi.